Happy Monday bonus. Bonus koji čini razliku. Provjeri svoj račun svakog ponedjeljka. Budi pobjednik. Germanija. Kako ti se činio meč za titulu između, između Banksa i Kroate? Moglo se dogoditi da se ti nađeš u tom meču. Mislim, ti se trebao s Banksom boriti. Šta si očekivao kad si vidio šta se dogodilo? Je to ono što si očekivao i šta kažeš? Brate, šta kažeš na prvaka tvoje divizije? Kroata mi ugasio hype koji sam gradio godinu dana. Ne, šalim se, vidi, posle tog meča ja sam Brazilca odmah blokirao. Više me one ne zanima, brate. Mene zanimaju gubitnici, meni zanimaju samo ozbiljni borci. To je to, Kroata je moj prijatelj, kao i svi ostali borci iz regiona. Tako da ljudi, džabe se nadate i provocirate. Nikada neću vidjeti meč između mene, Pejića, Vase, Truščeka, Kroate. Mene to ne zanima, brate. Ja imam neku svoju, ja sam s njima pričao, oni isto kažu, brate, oni svoju priču imaju tu, oni imaju to, odradit će to regionalno što imaju. Brate, ja tek sam počeo svoju priču. Ja neću svoju priču da gradim na tome što ću ja da prozivam nekog borca koji 15 godina je tu, koji je podigao MMA na ovaj nivo na kom je, i kao ja gradim svoju popularnost na tome. Brate, ja to neću. Ja sam svoju popularnost izgradio na svoj račun, na, ne znam, brate, na svoj stil borbe, da, na svemu, a ne na time što ću ja prozivam sad nekog koji je popularniji od mene borac. Zato eto, kao šta ću ja kažem, samo on je kanta, on je pička, bi ga prebio. Brate, a šta to mogu svi? Ali daj dođi ti izgradi na svoj, kažem ti, račun, dođi, smisli kako, to je teži način. Ja sam izabrao teži put, ali brate, ja sutra znam, ja sam dobar sa svima u regionu, ja sa svima mogu da treniram i to je to. Tako da, brate, eto, Kroati, taj pojas, ja kažem, srećan sam što ga on osvojio, što ga nije Brazilac osvojio, naravno, tu je bio ono mogućnost, brate, nikad se ne zna, brate, mogu je Brazilac da pobedi. Da je Brazilac pobedio. I si gledao meč? Jesam, i šta kažeš? Bilo je prva runda, ovo je Brazilac je odličan. Ne, pa mi smo i znali, vidi, mi smo znali Brazilac kako loš partner, to nama je bila taktika, mi smo ga zato i prihvatili, jer smo znali, vidi, u puli onog to moj partner bi ga usro, vidi. I znali smo i to je to. E sad je već drugačije. Znači, bila vam je taktika u biti kad ti kod nas bilo sjebano da što prije na neki način tražiš parter i da prođeš ga dolje. Da. Šta bi ga dolje išoš štancati ili probao nešto? Sve, brate, sve. Vidi, ja volim ljudi da demoliram prvo pa onda ih završim. Nije meni samo završiti, ja volim da osjetim njihovu lobanju, brate, dok udaram i da znam da sam im ostavio barem neke posljedice, da me se sećaju, brate, malo duže. Ali u principu sviđa mi se meč, navijao sam za Kroatu, ali kažem ti, opet postojala je mogućnost, brate, da pobedi Brazilac. Ja sam bio tu spreman, naravno, odmah sam spremio prozivke, sve. Brate, takav je spor, brate, to je biznis, jebote, pa šta, prođe neki udarac, ugasi Kroatu i šta, brate? Znaš, međutim, ono, to je mala šansa bila se dogodi, ja sam to znao, brate, jer Kroata je opet ozbiljan borac, brate, ozbiljan rvač, brate, ovaj nema ni blizu rvanja, kao što je Kroata, tako da ono, ali u principu je bio dobar meč. Ali, brate, vidim, mislim da Kroata je mnogo ozbiljni nivo toga, tako da mislim da će oni u KSV-u da napravi nešto ozbiljno. Ne, što ću ti reći, ja sam bio jako emotivno, kako da kažem, involviran u taj meč, zato što mi je Kroata ovako privatno drag. I u biti sam sudjelovao u dovođenju Kroate ovdje. Ljudi možda ne znaju tu priču, ali Kroata ima nekih 3-4-0 u Argentini i obitelj mu je, mislim, znaš povijest njegovu odavde bila i tad sam se dosta družio s Alenom Talićem, koji i Hambije se družio s Alenom Talićem i FFC je već počeo, sjećaš se FFC-a, promocije, bio si mali, ali to je bilo ko danas FFC samo prije 10 godina. Ja sad nisam u televizor, i došla je nekakva ideja da Kroata dođe tu.